kineska armija je spremna da sarađuje s ruskom vojskom u jačanju strateške komunikacije i koordinacije, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane u Pekingu. Navedeno je da će dve zemlje sarađivati na sprovođenju globalnih bezbednosnih inicijativa. Portparol kineskog ministarstva odbrane Dan Kefej je izjavio da će Peking i Moskva produbiti poverenje na vojnom planu i zajednički obezbeđivati međunarodnu pravdu. Dan je rekao da će dve armije organizovati zajedničke manevre i vazdušne patrole, javlja Reuters. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.